ovoga puta izvesti korner. I lopta je u golu, 1-0. Biće to gol iz kornera za Vardar. Slave domaći, 56. minut. Kakav gol! Hajde vidimo to još jedan put. Glišić direktno iz kornera, lepo je zavrnuo. I ponovo Aleksovski loše intervenisao, ja bih rekao, vidjet ćemo da li mu je neko zasmetao tu. Očigledno da je golman Rabotičkog bio i markiran u ovoj situaciji i Vardar vodi se 1-0 od 56. minuta. Još uvek nismo videli ponovljen snimak, evo ga. Lopta je tu udarila ispred golmana Aleksovskog, on ju je bukvalno propustio, evo pogledajte. Bilo je